Ministarstvo odbrane Belorusije prati aktivnu militarizaciju zemalja Severnoatlantske alijanse, izjavio je šef resora Viktor Hranjin. Prema njegovim rečima, takva aktivnost se ne može zanemariti jer ukazuje na pripremu NATO-a za rat. Oni pripremaju svoju infrastrukturu, pripremaju svoje trupe. Imamo konkretne podatke, stalno pratimo situaciju i vidimo šta rade, rekao je ministar. On je uverio da je Minsk spreman da na sve pretnje koje se pojavljuju uzvrati brzo, tačno, adekvatno situaciji koja će se pojaviti.